mi smo konkurisali na ovaj konkurs nemačke vlade preko njihove organizacije HELP za dodelu bespovratne pomoći u vidu nematerijalnih sredstava, već opreme za posao kojim planiramo da se bavimo, to jest koji smo počeli da se bavimo, a to je organizovanje profesionalnog upravljanja u stambenim zgradama. To je jedno novo zanimanje, jako popularno i aktuelno u današnje vreme, odnosno novi zakon o stanovanju je već stupio na snagu. Na nama je kao profesionalnim upravnicima da ga sprovedemo. Mi smo bili u obavezi da otvorimo firmu kao organizatori profesionalnog upravljanja, a što se HELP-a tiče, on nam je dao vetar u leđa, dajući nam pomoć tako što nam je opremio kancelariju u kojoj ćemo raditi. Naravno, firma je otvorena, ali bez toga po zakonu ne može da se radi. Stambeno 010. Nadam se da ćemo imati saradnju i sa lokalnom samoupravom, kao što imamo saradnju sa našim udruženjem republičkim profesionalnih upravnika koje nam pomaže u svemu. Preko njih smo u dobroj vezi sa ministarstvima nadležnim, sa privrednom komorom, posao se razvija, ljudi još ne znaju, raspituju se, uče, ali svakako novi zakon je jedan dobar zakon koga moramo poštovati, ništa nije van zdravog razuma, a kad kažem zdrav razum, prosto jasno je da čovek samo malo da razmisli i da shvati da taj zakon zapravo nije ni trebao da se donosi. Opet, morao je stupiti na snagu, naravno, jer prosto neki ljudi moraju da rade po zakonu, ne znaju da rade po savesti, ali ima tu mnogo nedoumica kod korisnika naših budućih, naših usluga. Sve je jasno, prosto treba samo da se obrate. Znači, to su profesionalni upravnici, kojih još uvek u Srbiji nema dovoljno, ali će biti, obuke se i dalje organizuju. U Pirotu je nas troje, profesionalnih upravnika. Već smo se organizovali, osnovali preduzeće. Ja sam zaposlila jednog radnika, što sam bila i u obavezi. Tako da se nadam da će tu biti posla, nadam se i čvrsto verujem da će biti posla za još ljudi iz Pirota, jer prosto Pirot je jedan prelep grad sa mnogo dobrim ljudima koji razumeju stvari i koji nisu neko ko ne zna za promene, za novo i za bolje. To je grad u kom ćemo lepše, a pre svega sigurnije živeti. Koja je vrednost opreme koju ste dobili od HELP-a? Vrednost opreme je 2.500 evra, od čega mi učestvujemo sa 500 evra svojih sredstava. Što je naravno bilo sasvim dovoljno da započnemo posao kojim smo počeli da se bavimo.